Jako poštovanje, hvala puno što ste me ovdje dočekali u Čačku i što ste me primili u vaš atelje i što imate želju da podijelite vaše životno iskustvo sa mnom, a i sa onima koji će ovo slušati. Ništa, hvala i tebi na posjeti. Jako mi drago da smo se upoznali. Mislim, pratim tvoj rad od ranije i znači mi tvoj rad. Ono, inače, drago mi je da sam tu sa tobom, da si me primetio. Fim. Hajde krenemo, evo malo pre ste mi rekli da niste ni znali da imate dar za slikanje, nego da ste bili nekako onako dete bez pažnje, pa onda šta drugo da radite nego ajde da crtate i slikate. Ne, da. Znao sam da imam dar, znači ja sam crtao bukvalno od treće godine, ono, sam crtao. Recimo u vrtiću sam bukvalno imao scene da ono kad crtam, bukvalno oko mene stoji cijela grupa dece i gleda kako crta. Znači, bio sam ono zvezda kao u startu. Imao sam starijeg brata, on je pokojan, Ivan, on je od strica brat, on se upokojio pre nekoliko godina. On je jako lepo crtao. I ja sam iz te neke ljubavi prema njemu, pošto je on non stop crtao, iz te neke ljubavi prema njemu i ja crtao da bih prosto bio zajedno sa njim. I onda je tako to krenulo. Krenuli su stripovi, pa smo ono precrtavali stripova, likove iz novina, ne znam. I tako. A gdje ste, volio bi malo produbimo vaše detinjstvo. Vi ste ovdje u Čačku odrastali. U Čačku, da. I kako je to izgledalo? Izgledalo je ovako, mislim, ovdje ima jedna kuća, to je poznata kuća, čačanska, koja je ono i na razglednicama i tako, tu je bila knjižara Rade Azanjac u prizemlju, a na prvom spratu je bio stan moje bake u kom sam ja provodio ono detinjstvo kad su roditelji na poslu i tako. I baka bi mene, kad nešto ne znam, kuva ručak i tako dalje, ostavljala u magacinu knjižare da kao tu. I onda bi se ja tu igrao sa tim knjigama, tako. Mi je bio interesantan taj dizajn tih objekata. Bili su mi čudesni ti predmeti. Tad su knjige bile ukoričene, ono, nije bio dizajn kao danas. I to je neki, da kažem, tu su mi se probudili neki, da kažem, estetski ti doživljaji. Prvi neki estetski doživljaj u tom prostoru. A knjige ste gledali tad dok niste ni znali da čitate? Ne, nisam znao, bio sam 4-5 godina, znači. Ja sam se s njima igrao, to je tako neki predmet mističan bio za mene. I tu sam, znači, taj estetski doživljaj, kako da kažem, stekao i neku potrebu da sa tim nešto, od toga nešto. Recimo, sa 6 godina sam mogao da bukvalno nacrtam čoveka da ono liči. Da, bukvalno, i to je bilo zanimljivo. Recimo, dolazili su ljudi, otec je bio ponosan na to. I hvalio se, ovako družio se sa slikarima, recimo, ne znam, poznat slikar Tikalo je bio očev prijatelj. I onda bi oni došli kao da vide kako dete crta. I kao, bilo je prirodno da ću ja biti slikar kad porastem. To je kao bilo, to je to kao, mislim, tako. I ja sam tako crtao kroz školu i tako dalje. I bilo je kao prirodno da ću ja da upišem srednju dizajnersku, ne znam, i to sve. Međutim, ja sam u 8. razredu, pošto je dizajnerska tad bila u Nišu i u Novom Sadu. I u Beogradu. I ja sam se kao uplašio od odvajanja od porodice i upišem tehničku školu. Kao, ja ću biti arhitekta, kao. I tu sam prestao da crtam. Tu je, ono, otišao je život u nekom drugom pravcu, krenuo sam trenirati košarku, ne znam, i tako. Da bi tek posle nekih desetak godina, kada sam, znači, zapravo ne desetak godina, posle nekih 7 godina sam se preselio u Beograd,
nešto se zaljubio u neku devojku, bili smo zajedno na moru, tamo vamo i kao nismo mogli da se razdvojimo i kao da idemo zajedno u Beograd da živimo. Ona je iz Beograda bila. I onda sam ja, kad sam došao tamo u Beograd, bila je tu u blizini škola crtanja Sergej Jovanović na Banovom brdu i tu školu sam upisao, tad sam kao krenuo da crtam, ono, ne znam, mrtve prirode i tako dalje. I to mi je bio neki, kako da kažem, to mi je bila ideja. Nisam hteo da upisujem akademiju, da nešto, to sam bio, s tim sam bio zadovoljan. Čak sam naučio jako dobro da radim pejzaže, pa bih išao na more preko leta, radio bih pejzaže, portrete na ulici, to bih kao prodavao. Budem celo leto na moru, ono, zabavljam se, tako, uzmem, super pare uzmem. Ja posle celu godinu ništa ne radim, živim od tih para, bukvalno. Tako nekoliko godina je to trajalo. I u 2000. godine, jedan moj drugar koji je bio, glumom se bavio, i bavio se jako uspešno glumom, znači bio je snimao filmove, pozorišne predstave, baš onako. Jedan dan, tad sam živio u Beogradu, dođe kod mene i kaže, znaš, kao ja više ne glumim, napuštam sve. U tom trenutku je bio glumio u jednom jako poznatom filmu, bio je baš ono uspešan. Mlad momak, tad je imao 23 godine, a uspeo je da... I kaže, ostavio sam sve kao ja sam hrišćanin. Ja rekao, si lud, čoveče, ono, mislim, ja hrišćani, čoveče, ono, imaš u dva pozorišta, ono, svaki dan predstava, filmovi, sve, ono, razumeš? Ne, ono, totalno, znaš, ono je prepodoban fazon, ono, kad ljudi uđu u crku, pa one džempere nose, pa, znaš, ono, skrušeno, ono, pa se, mi tu sedimo, ono, izlazimo, ne znam, on tu s nama nešto se moli, rekao, ovaj poludeo, Međutim, on je nas uvukao u to. I mi smo krenuli sa njej malo i da postimo i da, ne znam, idemo u crkvu Svetog Marka smo išli, pošto smo tu blizu živjeli. A ste bili pre toga kršteni ili? Jesam, jesam. Kršten sam kao beba, ono. Jasno, jasno. Ono. I? I, kako se zove? I tako krenemo mi s njim pomalo, tako onako fanatično to sve, mislim, tako. Klinački, ona. I, i godinu dana posle toga on, isti on, upiše akademiju ovu Srpske pravoslavne crkve. Aha, aha. Koja je u to vreme bila na Topčideru. Ja sam se, znači, bavio slikarstvom već u to vreme, već sam imao i 4 samostalne izložbe i pravio sam neke skulpture i baš mi je dobro išlo, ono, i na finansijskom, ono, planu, a i ovako, dobro je bilo sve to. I on meni kao, ajde da vidiš kao akademiju, kao ono, kako je to, znaš. I onda mi krenemo peške za Topčider, ono, neka kišica, onako, baš bilo nešto mistično, neka priča, on meni sad priča o hrišćanstvu, sad on kao zna, on je, znaš, kao autoritet, znaš, ja ga poštujem i to. I i ništa, dođemo gore, akademija bila u nekoj vili, ono, na Topčideru. I onako mistično je sve, neka devojka slika fresku na zidu. Ja kao u neku bajku da sam ušao, znači, gore na sprace popenjemo. On mi pokaže, krenuo je da crta raspeće studeničko ugljeno. Kao da vidim taj njegov rad, ono, super. A tu neka slika, neki tip, nešto razmazo boje, nešto bez veze, ono, ogromno neko plato. Rekao, šta je ovo, znaš? Pa kaže, on može i to, znaš. I meni to bilo super što može i to, što kao ne mora, može bilo šta, znači. I to mi se svidi, taj neki, kako da kažem, susret toga i ikonografije. I ja to poželim da upišem, ali sam potisnut, osjećao se kao grešan nešto. Što tako, bio sam fanatičan u toj fazi, sam baš bio ono, totalno ono, pravila, ono, znaš, ono, molitve, post, ispovesti, non stop, znači, potpuno sam bio frik, ono. I potisnem to. I zaboravim, potpuno, prođe godinu dana, zaboravim, i ja, nešto uveč u gradu, bili u Beogradu, ono, i
sedimo u kafani Znak pitanja, 4 ujutru, i gledam ovako dole niz ulicu. I u jednom trenutku krenem niz ulicu, kao nešto, priručno. Dođem do kraja ulice, pogledam ovako levo, štafelaje neki. Otvorim vrata, znači 4 ujutru. Vrata otvorena. Uđem unutra, unutra neki monah i neki boske. Kao, gdje si, vrate, ajde vamo, kao. Rekao, šta je ovo? Kaže, to je akademija. Ona se preselila umeđu vremena. I ja tu s njima i oni me izmotivišu, ja im se predstavim ko sam, šta sam, i oni me izmotivišu da polažem prijemni. Prijemni je bio za 3 nedelje. I ja dođem, polažem prijemni i upišem akademiju. I to je... O Bože. I to je... A šta su oni radili tu 4 ujutru? Oni su čistili podrum, pošto je podrum bio pun uglja. A taj tip je spavao na akademiji, taj Boske. A taj monah bio Rumun, neki Mina Rumun, koji nešto ono luto po Beogradu, i on ga tu zvao da spava s njim. I onda... Tako. I ovaj... I ništa, položim prijemni i krenem da studiram akademiju, i to je za mene bilo potpuno preobražaj jedan, veličanstveno, zaista. A šta se tu desilo? Juče sam isto ja dao neki razgovor i baš me neko pitao, i mnogo mi je bilo teško da objasnim preumljenje, preobražaj. To je, u mom slučaju, bukvalno, znači, što kaže, kao grom iz vedra neba se dogodilo. Znači, ja sam, kad sam ušao u to, ja sam u tom trenutku, kada sam, znači, položio prijemni, nekad sam ušao ja sam shvatio da je to moj život. E sad, zanimljivost jedna, ja sam, znači, odbio da upišem dizajnersku školu, sa 15 godina, jer sam se uplašio to da se odvojim od roditelja i tako dalje. Pa sam upisao tu tehničku školu. I onda sam, to je 91. godina bila, i tu su, znači, već krenuo rat, bio je raspad, totalni haos je bio u društvu. I upao sam u problematično društvo. Tu su krenule tuče, ludilo ono. I onda otac mene da skloni od problematičkog društva, upiše u tehničku školu u Prištinu. Da bi me odvojio. I ja sam završio školu u Prištini. Sam, znači, živeo do 94. Znači, ipak ste se odvojili? Ipak sam se odvojio. Ali sam se odvojio ne ono što sam voleo, nego sam se odvojio po kazni na Kosovo. I kako izgledao taj život tada na Kosovu? Kosovo je, mislim, to je vrlo teško ovako objasniti, to je potpuno apstraktno. Znači, meni je utisak Kosova kao neka, kako bih rekao, kao neki tih vetar u kom, neki prostor u kom se nalaziš, koji je onako zelenkast, sve puno nekih prozračnih tonova. Recimo, takvi slični tonovi su one freske u Sopoćanima. Video si te kako su one pastelne, ali svet kao kristalne boje. E to je neka moja asocijacija Kosovo, to neko svetlo. Neka nežnost. Ne mogu ovako sad... Mislim, totalno je abstraktno. Kosovo sam, znači, prepešačio uzduž i popreko, imao sam puno drugara, bio sam jako lepo prihvaćen u Prištini, bio sam prihvaćen kao njihov, ono, prosto, ono, da sam, kao da sam Prištevac. I lepo, jako lepo družili smo se i sa Šiptarima, i sa Muslimanima, i sa Ciganima, i kako se zove, znači, međunarodom, sve normalno, znači, živo. Bili su ekscesi, znači, recimo, ja sam bio, ne znam sad, ali znaš, to se sećaš, 94. godine, kad su ubili ona dva vojnika u vojnom domu, pored hotela Grand, ne znam da znam. Znam priču, ali... Ja sam baš bio tad u toj prostoriji sa ocem, bili smo na ručku, kad su ta dva momka su ubili,
10 metara od nas. Mislim, ne u istoj prostoriji, ali tu je to ubistvo bilo. Dešavale su se takve stvari, ali kažem, narod je živeo potpuno normalno. Mi smo išli u šiptarske kafiće, družili smo se sa šiptarkama. Živelo se normalno, ono, skroz. Baš lepo. Recimo, ima neka porodica Stanojević koja je, mislim, ja sam dete tad bio i ta majka od ta dva druga mene prihvatila kao da mi je majka. Kod njih išao na ručkove, spavao sam kod njih. Baš kao neka familija, tako neki odnos. I dosta takvih odnosa je bilo, sa nekim Savićem, sa nekim Elezijem koji je Goranac. Zanimljivo je da se jako, recimo, se poštovalo, oni su jako poštovali kad je post, mi smo poštovali kad je Ramazan. Znači, te razlike su se jako lepo poštovali. Kaže, među narodom ta mržnja uopšte nije postojala, ali eto, tako. Živeo sam u hotelu Grand, pošto je tad moglo jeftino da se živi. U tom hotelu je živeo Arkan i Legija i ta cela ekipa, baš smo bili na istom spratu, ono. Tako da sam i to gledao kako su oni tu operisali po Kosovu. Arkan je tad bio ona srpska stranka srpskog jedinstva, bio je poslanik i tako. Baš lepa sećanja imam, baš lepe utiske. Ali kažem, to je glavni taj utisak, te neke, to se baš sećam kad se vraćamo kući, kad idem sa Kosova po kolima idemo, i tog nekog zelenila, tih nekih nežnih tonova, kao da si u nekoj slici, kao da si u nekoj bajici. Baš lepo ono nešto, potpuno. A zemlja je jako crna, to je zanimljivo. Znači, zemlja je, jedino što je crno je zemlja, koja je neverovatno. Bio si, video si zemlju. Ona je neverovatna. A iz te zemlje, svetlost. Baš... Mnogo lepo opisao. Baš divno. Baš je divno. A od tada nisam bio nikad. Bio sam u Prizrenu u vojsci. U vojsci sam bio 96. u Prizrenu, decembarska klasa. Tamo Prizren, isto, mislim, to je lepota, mislim. I eto, znači imao sam to neko stradanje, da kažem, zbog te odluke. I na kraju, kada sam došao na akademiju, sve to nestalo, bukvalno, preko noći. Moj život je nastavio tamo gde je prekinut 15 godina. Pitanje ko zna, mislim, i pitanje je da li bi uopšte iskustili ovaj moment Kosova i Metohije, da nije se to tako desilo. Da, da. I svih tih ljudi. Da. Pa da, ne bih, da, bio bih u Nišu. A uopšte niste od tada išli nigde, nije na manastir, ništa? Na Kosovo. Nisam nijednom išao. Eto, nisam išao. Nijedno, od, znači, 96. A šta pamtite od tada, ono, da vam je skrenulo pažnju, kad pričamo o umetnosti u manastirima i to? U manastirima u to vreme mi je skrenulo pažnju Sopoćani. Manastir Sopoćani. Ja o tome, naravno, ništa nisam znao, mislim, meni je to bilo čudno. Čak mi je bilo i ikone su mi bile strašne nekako. Nekako su bile previše ozbiljne, kako da kažem. Ali Sopoćani, ta neka atmosfera, ta čistota tih boja i to. Čak sam kupio i monografiju bio, pa sam pokušao kao uspenje, ali nema šanse. Baš ambiciozno. Sopoćani su mi baš ostavili utisak. I kasnije, isto kad sam bio u Sopoćanima, isto taj doživljaj, nevjerovatan, seća se kad sam izašao iz crkve, ono kao da mi je neko skino skramu sa očiju. Znači, kao da je sve ono kristalno postalo, lišće, trava, kao nekim, baš mi je Sopoćani su mi nešto ono uradili. Stvarno,
veličanstvena. Naravno, bio sam u mnogim manastirima, bio sam u Studenici, sam često išao. Recimo, bio sam, dosta, boravio sam u Studenici po, ne znam, 2-3 nedelje i tako dalje. Godinama sam išao. Recimo, učestvovao sam, mislim, bio sam u Ostrogu, tamo sam, kako bih rekao, učio zanat freskopisanja u crkvi Svetog Stanka. Pa sam tu neke 2 godine proveo s vremena na vreme. Jeste tole beše i naslikali neku fresku? U Ostrogu. U crkvi, aha. Pa ja sam, pomagao sam dosta. Mislim, to je sjajna priča. Ja sam, mene jedna prijateljica pozvala da odem sa njom da se pomoli za ćerka je obolala i kao ako bi mogla da je penj društva. I ja kao, hajde. I tad sam pušio, znaš. I kao, neću ja pušim na Ostrogu. To mi je kao bila. I ništa mi došli na Ostrogu, ono subota, nedelja. I i krenemo, ono, ka Gornjem manastiru, sad crkvica Svetog Stanka se, ono, zida. I ja kao, ajde da uđemo, vidimo, i kad slikar radi Pantokrator. I mi kao, pomaže Bog, ovo, ono, siđe Gavrilo, Marković. Aha. I ja s njim tu priču, rekao, mogu da dođem s tobom da, oslikavam, znaš, kao, pa šta, kao, ti slikaš? Pa da, kao, slikavam, nemam pojma, razumiješ. Ja tek upisao akademiju, znači tek, ono, učim crtanje i sad ja kao slikam freske, mislim, ono. I on kao, pa dobro, napiši molbu, kao vladiki, ostavit ćemo molbu i ako vladika dozvoli, ono, može. I kao napišemo mi tu neku molbu, ostavim, onda to preda, odem u Gornji manastir, bili sutra i vrati se kući. I ja dođem kući i nemam cigare, znači. I kao, dobro, nisam spušio cijel dan, sutra ću kupiti cigare. Sutra uzmem nešto, slikam, kao kasnije ću kupiti cigare. I u tom raspoloženju do subote ostane. Kao kasnije ću da uzmem cigare. Najiskreniji, bukvalno. I u subotu me Gavrilo zove, kaže, dođi, odobrio vladika, kao da. I ja dođem, ono, i onda sam tu bio mjesec dana i tu sam ostavio duvan. Znači, baš ne pušim, koliko je to, 18, 19 godina ne pušim. Ovo je divno. I i sad ja došao tamo, Gavrilo slika, ja ono se spremio sve, majster, ono, nemam pojma, mislim. I kao on, uzmi kao kofu, sad ono sve, u svežem alteru se slika, znaš. I baci malter i ja kao sad radim ornament, tamo kao radim, ja ne umem da bacim malter. I ono ispadne. I on me snimi, ono, i provali me. I siđi on i baci on malter, namesti sve. Kaže, ajde sad slikaj. Ja sad ne umem da postavim ornament. On siđe, postavi ornament. Ajde sad, ja ono nešto trapalo, tap, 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 on dođe malo koriguje i ispadne. I tako krenem, ono, s njim i na kraju sam radio likove, znači, posle, znači, baš sam ga ono prevario, A šta ti on posle rekao? Ne, bilo, kaže, ovo je mi najlepši susret u životu. Pa kako je iskustvo raditi, pošto njega i Juri, ono, nikako, i dogovorili smo se bili da ga snimam i onda se razboleo i onda sad nikako da ga uhvatim. Pa bilo je divno druženje, znači, to je tako lepo, taj posao je nešto najlepše, ja mislim, tako neka ekipa, sabornost ta, u nekoj prirodi, u nekom, mada je bogosluženje. Još ja sam tu sad došao da se ispovedim, kad sam došao, ono, tek sam ja tad krenuo na liturgiju, to je i otac Benedikt, znaš. I ja ga pitam, oče Benedikt, sad svi se ispričešćuju, kao šta sad, ja kao, kaže, pričešćuj se na svakoj liturgiji. A Ostrogu svaki dan liturgija, ja svaki dan. Ono, mislim, bilo je veličanstveno. Recimo, Gavrilo je, on pravi sve boje od zemlje, od prirode, od gline, od... Zna to, mislim, šta je boja. I onda smo i mi učili taj tok, kako se ribaju te boje, kako se pravi crna, kako se pravi siva, kako se pravi ova. Znači, sve ima da se iskopa. On kaže, gde slika crkvu, prečnik 10 km, nađe sve boje što su mu potrebne. Da, baš ona,
recimo, bili smo, kaže, nestala nam je boja za podslik, ona kao maslinasta. I on je poslao mene i Rajka, Ratka, Ratko je sad iguman u manastiru piva, otac Jeftinije Škuletić, jedan baš interesantan lik, ono, bilo bi super ako bi do njega mogao, on je inače i filozof ovako, po zanimanju, jako zanimljiv čovek. I pošalje nas dvojicu u bar, u neko selo, kod bara, Tuđe Mili. I kaže, uđete u Tuđe Mili, skrenete desno, treću ulicu desno, idete 200 metara levo, tu ćete videti jedno brdo i to brdo vam je maslinasta, ta zelena. O Bože. I mi tamo, ono, stvarno brdo gline. I mi nakupimo ono i posle ribamo i tako ispiramo, ima proces i napravimo boju. Znači, to su stvarno, pa scene, recimo, kad se pravi crna boja, ovaj, pa se stavlja ovako konzerve, se seku štapići od vinove loze. Aha. I to se napresuje u velike konzerve, ono, od maslinovog ulja i to se baci u vatru. I onda se to peče i to je ogromna vatra. I te scene, ono, ogromna vatra, gore ostrog, zvone zvona za večernju službu. Znači, to su slike bile veličanstvene. I onda kad se to, mislim, ispeče, naprave se kao oni ugljeni štapići za crtanje. Mm-hmm. To se posle drobi, pa se ispira i tako dalje, napravi se crna boja, mislim. Tako, kao u srednjem veku sve sa Gavrilom. Ovaj. Gavrilo je fenomenalan tip i, mislim, ogromnog znanja. On je užasno obrazovan čovjek. Tako da mi je to tu sa njim, što to ne, nema nigde da se nauči, mislim, to niko ne zna. To sam imao sreću da naletim na njega i ostali smo kasnije prijatelji. Tako dolazi on ovde kod mene i išao sam ja kod njega tamo u Ritopek i prati on te moje izložbe, tako baš, ovaj, baš divan čovek jedan, stvarno, koji mi je mnogo pomogao, mislim. Baš, tako, mogu reći da mi se život deli do tog trenutka i posle tog trenutka, ono, ja sam posle tog trenutka imao svoj put potpuno jasno. A to je jasno. Koja godina akademija bila tad kad ste ga sreli? 2004. i 2005. znači, ceo taj... Ne, kad ste, koja ste godina na akademiji to bila? Druga, da. Druga i treća, posle, da. A šta ste pre toga, šta ste prvo uzeli da slikate na akademiji? Pa, radio sam crteže ovako, šta ja znam, u prvoj godini se samo crta ugljenim štapićima. Mm-hmm. Uzme se neki predložak i on se, ono, iskopira. Mm-hmm. Tako, razne. Tek u drugoj godini počinje da se slika. Mm-hmm. Tako, razne neke, šta ja znam. A rekli ste da je ta neka, negdje sam pročitao, 26. godina presuda kad vam je Morava donela jednu dasku i to je prva ikona koju ste nacrtali. Kako se to desilo? E, to je taj događaj kad sam taj prijatelj, kum, taj, koji me je odveo, znači, to je tad. Bilo baš nekoliko dana pre nego što je on mene odveo na akademiju Topčider. Ja sam tad u to vreme kao pravio neke skulpture od nekih staklenih kocki. Ima ovde staklopan, staklozačka radnja i oni su imali puno tog stakla koje su bacali. I ja sam se tu s njima iz ulice su tu družio i oni su meni davali to staklo, krojili pa pravili smo neke kocke. Ja sam onda te kocke tako, ne znam, postavljao po tu javnim površinama, mislim, po gradu, svugde, u industrijskoj zoni, ne znam. Tako, to je kao bio neki stakleni grad, kao to je bio neki moj ideal. To mi je jako bilo važno, kao, ja sam tad, to religijsno mi je uvek bilo važno i tad sam umetnost doživljavao kao religiju. Mm-hmm. I onda sam kao imao potrebu za tim nekim idealom, mm-hmm, koji sam našao u tom kao staklenom gradu. I sad ja sam svugde slagao te kocke, ne znam, po gradu. I, ovaj, i to su bile i veliki, ti objekti su bili veliki. I jednom sam tako šetao Moravom, nešto kraj Morave, i daščica jedna, potpuno trula daščica. I kao, ja sam je podigao i kao, vidi kao, mogao bih da naslikam ikonu na ovome. I kao, to je to. Ne moram ono da je komplikovano, to je to, kao, to je ideal, kao neki. I ništa, onda sam naslikao ikonu, neku onako, praljavo, nikako. Pa sam posle još jednu naslikao. Kako je ikona? Sveti Jovan Krstitelj. A, lepo. Sveti Jovan Krstitelj, a druga je bio... ne mogu da setim da li apostol Toma ili neki svetitelj koji nije imao bradu, sad ne mogu da setim koji je tačno bio.
I onda se pojavio taj moj prijatelj koji me vodi na akademiju i onda kreće to neko razmišljanje. Već ja tad sam krenuo, znači tad sam već počeo da postim i da se ono pričestim i ispovesti. Već sam počeo malo i hrišćanski da živim. I tako, ne znam. Fino, znači da je tu negde u slično vreme se desilo, to jest i malo pre se desilo da je ste nekim čudom otkrili da je ipak ikona taj ideal kome treba da stremite. Da. To je... A koliko se razliku, to je jedno od onih pitanja što sam vam poslao, razliku te darove pre podizanja svog krsta i prihvatanja vere i posle? Pa život je pre toga, mislim, čovek je mlad, ono, i živi tako, da kažem, u trenutku. Ništa nije bitno, znači, ne misliš o posledicama nekim, tako. Bacaš se u život, stižu te neke posledice, ali se, ono, brzo oporavljaš. Ili misliš da se brzo oporavljaš. Tako, sve je... sve je besmisleno. Mm-hmm. I taj osjećaj besmisla je jako prisutan. Znači, ja sam recimo, baš sam pre neki dan pričao sa jednom devojkom, mlada jedna devojka, i ona mi priča kako je muči prolaznost, kaže. Kako to, znaš? Ja, ono, prolaznost, ako ja tu uopšte nemam, znači, taj osjećaj. I ono, uvek sad, ono, nekako... Kako da, uopšte nemam predstavu o tome. A tada sam imao, znači, tada sam imao i tu neku zebnju i tako, ambicije neke i ne znam. Toga prosto nema, ovej. Ja kad sam ušao u ikonopis, ja nisam... Ja sam hteo da slikam ono što sam ja, znači. Meni su se svidjeli ikone, jako... Meni su ikone, ne znam, ono, srednjovekovne, ruske ikone, ne znam, rano-vizantijske ikone. Meni je to nešto najdivnije što civilizacija dala, nešto najlepše. I ja sam, naravno, hteo da probam nešto tu. Ali sam hteo da to budem ja. Znači, nisam hteo da to slikam zato što se to meni sviđa ili ne znam, zato što idem u crkvu. Ja sam hteo da slikam ono što nosim u sebi. I uopšte mi nije bilo važno šta je to. Znači, neki je ono najgora neka destrukcija. Uopšte mi to nije bilo bitno. Ali eto, ispostavilo se na kraju da u stvari su to ikone, mislim. To se samo dogodilo. Ja sam 2008. 2009. godine, tako kad sam to došao sa akademije i to... A da, ovo sam preskočio, sam hteo da kažem, da. Ja sam... Naravno, gledao sam razne slike, ne samo ikone. Znači, interesovala me umetnost šire, znači, volim umetnost generalno, kao fenomen. I onda sam gledao baš sliku Gerniku, Picasso. I vidiš, to je veličanstveno delo, znači. I onda sam razmišljao kako je taj čovjek to uradio. On je sigurno imao neko uzvišeno osjećanje dok je to radio. On je sigurno, to je nešto posebno, to je nešto... I to me interesovalo. Da uđem u to nešto u čemu se nalaziš dok stvaraš to neko veliko delo. To bi možda, ono što kažeš, autoritet i to. Možda mi je to autoritet. Taj neki, ne znam kako to da nazove. Da li je to ideal neki, ne znam. I onda sam to tražio, da budem u tome, da budem, da radim nešto što proživljava. Nešto što se mene tiče. I ispostavilo se da ikona i to iskustvo crkve, koje ikona svedoči, je stvarno ono što se mene tiče. I to je to. Znači... Divno.
A koliko vam je trebalo da dođete do toga? Ja sam, kad sam došao na akademiju, prvo video uspenje Presvete Bogorodice iz manastira Bogorodica Prilepta u Ohridu. I ta scena mi izgledala kao da je sa Marsa, kao s druge planete, mislim, nevjerovatno nešto. Ali nekako nisam mogao da uđem u to, nisam mogao to da se, kako bih rekao, nekako mi je bilo neprirodno to da sad ja to kopiram. Mm-hmm. Nekako je bilo... I onda sam odlučio da prosto pronađem svoj put. Da prosto radim i sebe, pa šta Bog da. Znači, mm-hmm. I onda u početku sam slikao sve i svašta. Znači, nisam uopšte slikao ikone. Slikao sam ikone i ovo je pravio skulpture. Užasno velika produkcija radova. Mm-hmm. I to je trajalo nekih, znači, 8-9 godina. I onda sam bio u manastiru Piva, 2 meseca sam proveo u manastiru Piva, tamo sam sedeo sa ovim monahom i nas dvojice su bili sami, držali pravilo večernje, jutrenje, sve ono, i tu sam shvatio šta treba raditi. Onda sam počeo da radim ove triptihe, mm-hmm. tu formu, kao... A tad je vaš prijatelj već postao monah? On je tad bio iguman. Pa to... On je postao monah par godina pre toga. Ja se mi uopšte nismo videli, kad je on otišao u manastir, mi se nismo videli, onda se slučajno sretnemo na ostrogu i on me pozove, ja ostanem 2 meseca, ono, mislim. Ali je super što sam ostao, jer mi je to me usmerilo. Znači, tu sam prečistio sve, te utice, sam se oslobodio od svega i krenuo sam te triptihe da, znači, ajde da kažem da sam ja 2012. možda neki svoj put. Od tad kreće ovo što da. Vas prepoznajemo. Jeste. Imao sam ja i pre toga sam imao, da kažem, bio sam originalan, taj neki prepoznatljiv, imao sam par izložbi tako nekih značajnih, da kažem. Mm. Ali to je još uvijek bilo traženje, to je još uvijek bilo neko traženje. Mm-hmm. Da. A sad kad kažete malo pre da ste gledali Picassa, pa da ste se pitali kako je on, u kom stanju je bilo i onda ste otkrili to da se i vas tiče to što slikate. A zanimljivo, pomenuli ste njega, beše Vladimir Kolarić je poredio ovu baš vašu sliku Deca Kozare sa Picassom. Jevđenije, nije Kolarić. A nije, nisam, da sam negde pročitao. Jevđenije. E sad, kako se vas tiču Deca Kozare? Kako dođete do toga? Ovako je to. Nama je na Akademiji istorije umetnosti predavao Žarko Vidović. Ovo, divno. I mi smo nas par, onako, tako, frikova nekih, smo se družili sa njim. Mm-hmm. Provodili smo vreme i van nastave. On je bio jako otvoren čovjek. I on je nama o tome dosta, on je, mislim, i bio u Jasenovcu, i on je nama dosta o tome pričao. Mislim, on je ceo život tome posvetio. I čak pod njegovim uticajem je jedan od drugara iz te grupe na svom imanju u Sajitovići, selo kraj Zvornika, bez, dakle, ičije pomoći, na primjer, ono, pošalju mu roditelji 300 evra, 300 maraka ili evra, šta je bilo tad za ono školarinu i to, da ima da jede. On za te pare kupi 20-30 cigli, kupi 2 džaka brašna, 2 džaka cementa i ugradi crkvicu na imanju od svog oca, da, Svetom Vukašinu. I tu je crkvica 25 kvadrata ozidana, tu sam ja učestvovao par puta i tako dalje. Znači, niko nije, jednom mu je ostrog dao neka sredstva, ne znam koliko je bilo sredstva, pa možda, ne znam, 1000 evra, tako nešto. Ali kamen, koji je, sigom je zidana, znači, jer ideja da se slikaju freske unutra na živom alteru. Siga je bila neka srušena kuća tu u selu koja je iskorišćena da se... Crvene cigle su kupovane za prozore i te neke sitnice. I odatle, znači, to neko interesovanje kroz tu priču. Peđa Ristić je, recimo, uradio projekat za tu crkvicu. O, divo. On je isto nama bio profesor, predavao nam je crkvenu arhitekturu.
njega isto niko nije, isto tako nas par je slušalo, niko nije slušao Peđu Ristića, on je ono kao, znaš, starac neki, ali bilo je nas par koji smo pratili te stvari i super, ono, što smo, to, tek sad vidiš u nekim godinama šta je to. A Žarko Vidović nam je stalno govorio da dok god budemo skretali pogled sa Jasenovca, mi ćemo biti izgubljeni kao narod. To je stalno govorio tu. I stvarno je strašno to, mislim. Ja nisam smeo da se upustim u to da sad nešto istražujem. Ja bih malo tu nešto zagrebao, ali bih se ono prepao i povukao bih se. I to je tako trajalo godinama, znači, stalno bih se povlačio, mislim, jezivo, zaista. I prošle godine jedan prijatelj na Facebooku s kojim sam se upoznao i nekako smo se odmah skontali, njemu je majka bila u Jasenovcu i on je isto umetnik, ali on je savremeni umetnik, bavi se video radovima i on je napravio jedan rad posvećen Jasenovcu, on živi u inostranstvu, i pokazao mi taj rad i kad sam ja to video, samo je pukla u glavi ono vizija ove slike. I ja sam u tom trenutku znao da to, kako se zove, da to moram da, da je to toka, da je to moja svrha, da je to moj, da to trebam da radim, kako ja kažem. I tu sam osetio, slikajući to, sam osetio to nešto što, ne znam, srž neku. I stvar je strašna, znači, vrlo teško se u to ulazi, a sa druge strane, postoji neka okrepljenje neko, neka istina postoji, koja stvarno oslobađa čoveka. I ta istina, ona uopšte ne osuđuje. Znači, ona uopšte nije u fazonu sad ovo su naše srpske žrtve, nas su zli Hrvati. Uopšte nema toga. Ona čak, ona uopšte ne osuđuje čoveka. Ona govori o zlu koje je univerzalno. Zlo je kao onaj, kako se zove, ona nuklearna energija, koja ono, ne znam, ne iščezava, nego je uvek skoncentrisana na jedno mesto, pa... Zlo je tako, ono je danas ovdje, sutra tamo. Staro je... Mnogo je staro. Ima iskustva neverovatne. Svi smo podložni. I ono je prosto zaposelo tu teritoriju, te ljude, mislim. Ali kažem, postoji neka, ja ne znam šta je to, tako neko okrepljenje, znači to jeste strašno, baš sad kad sam krenuo radim ovo jadovno, to sam osetio. To jeste strašno i teško je to, te likove, znači unositi se u te likove, ali ima neka energija, ne znaš šta je, i tako je dobra, i tako je, da li je to istina, ta, ja ne znam. I to uopšte ne osuđuje, nema nikakvog osuđivanja prema ičemu, ono samo govori o tome šta može da se dogodi. I baš ovo mi je zanimljivo, pre neki dan, možda si vidio na Facebook, sam izbacio Vladika Jovan Ćulibrk, ovom čoveku sa mitraljezom koji se ubio. Znači, to je ta priča. Jer nismo naučili lekciju. A nismo naučili lekciju jer nismo govorili o tome. To je divno, on rekao u biblioteci, dole Dušan Radić u Vrnjačkoj banji, kad je rekao, on je mislio da će sutra da se zlo ponovi, zakasnio je samo, to je poranio jedno 10 godina. Da, da.
A rekli, ono, malo prvo smo pričali o tome, rekli ste da mjesec dana niste mogli ništa slikati posle ove dece Kozare. Jeste. Kakav je to osjećaj kad završite takvu neku sliku? Pa ovo sam radio, znači veliki onaj intenzitet je baš 17 dana sam ju radio ono non stop, dan, noć, dan, noć, dan, noć. Samo sam malo prošetam, jedem i slikam. Znači, doživeo sam, ne znam, kolaps neki, nešto. Znači, ja nisam mogao ništa naredno 2 meseca. Toliko bio, nisam mogao čak da čitam, da potpuno sam bio, čak sam bio u pojedinim trenucima sam mislio da više neću. I stvarno postoji to, ono što kaže posle Auschwitza, ne mogu da, kako ono je besmisleno pisati poeziju, kako ono ima Da. to. Stvarno postoji taj moment kroz to da se ti s vremena na vreme zapitaš kao to nije, to je stvarno to postoji. Ali kažem, da je se o tome govorilo, verovatno se 90-ih ne bi opet to dogodilo, mislim. Jasno. Kažem, nikakvo osuđivanje ne postoji u odnosu na drugi naciju. To je priča o zlu, znači, koje je Jeste. univerzalno, A to mi koje... je fino i kod vas na radovima što ti zli likovi nemaju nikakav oblik, nemaju zapravo lice. Da ne bi mogli da uopšte da poistovetimo sa određenom nekom Jeste. grupom ljudi. A opet sve ovo dobro može da zaliči na svakog od nas, samo ako to poželimo. To je Da. onako jako fino. A volio bih malo, eto, nisam znao da vam je predavao i da ste poznavali Žarka Vidovića. Kakav je to čovjek bio i šta je on svedočio? Pa on je, kako kažem, baš, kako bih rekao, aristokrata duha. To je čovjek stvarno kao neki princ, kao, ne znam, tako nekih manira čudesnih. Nešto stvarno neobično. Pa ništa, on nam je doći predavao klasičnu istoriju umetnosti, ali nam je to, recimo, pričao nam je, ne znam, taj događaj starac Vukašin, ona priča kako je stradao, sine, radi svoj posao i tako. On je navodno bio u toj koloni. On je očevidac. Sad ne znam da li je on taj koji je tu priču preneo dalje. Tako šta ne znam šta bih mogao o njemu da kažem, stvarno Pa zanimljivo, kad ste ovo rekli divan da nema bio. osuđivanja, nema Evo sad se, kako se preziva čovjek, Željko, on je govorio, isto poznavao je profesora Vidovića, i on je govorio kako je izgledalo njegovo liturgija i priprema za pričašće. I on je jako lepo opisao da se on sapričašćivao sa svojim dželatima. Da. On se u momentu pred svaki pričast molio za sve te Da. ljude koji su to činili i bukvalno kao da se sapričašćivao sa njima. Da. Pa to je, ne, upravo je to svedočanstvo da ipak i oni imaju šansu, jer su i oni ljudi koji su stradali. Znači, to je, na tim mojim slikama, oni su leševi, a ne Jest. ubijeni. Znači, sad, šta je to što će nestati kad dođe carstvo Božje? Da li će stvarno biti pakao neki za ljude ili je taj pakao spremljen za đavola i sile? Jasno. Ja mislim da će se svaki čovek spasiti na neki način. Ipak, gledao sam Andriju Artukovića, kako se zove, suđenje, i doveli su mu sina u sudnicu. I rekli su mu, tu vam je sin, da li želite ga vidite? I on je zaplakao. I prišao mu i ti vidiš da on voli sina. Znači, ipak i takav čovek je ipak u sebi imao nešto. To, mislim, ta bogolikost je neuništiva. Koliko god mi
želeli da je uništimo, ona ipak ispliva negde. To je baš mi interesantan moment bio. Znači... Da, divno. Divno zapažanje. A hteo sam sada da vas pitam, eto, razgovarao sam sa većinom umetnika koji sam razgovarao o toj perspektivi ikone. To jest obrnutoj perspektivi za razliku od ostalih slika i vrsta umetnosti, kako to ikona zapravo prilazi nama. A opet negde sam pročitao, ne znam ko je to zapisao, da on je konkretno napisao za gledanje Belog anđela da je ravno molitvi. Da. Pa bih hodio malo popričam o tome. Pa, recimo, svaka ikona je gledanje, svake ikone je ravno molitvi. To suzrcanje, znači to umno sagledavanje stvari je zapravo, to je zapravo molitva. Pa, ikona... U hrišćanstvu je svaki dan praznik neki. Neki svetitelj, neki svaki dan praznik. Znači, mi se svaki dan susrećemo sa tim svetiteljem u ikoni. Znači, liturgija je ikona Carstva Božijeg, tako dalje. Znači, u ikoni se mi susrećemo sa tim svetiteljem, ali to nas uči da je susret to što je ono u čemu se realizuje hrišćanstvo, gde je dvoje ili troje u ime moje, to sam ja. I svugde gde se dešava taj susret je zapravo praznik. Praznik može da bude ovde na stepenicama, ovde, znači ne mora to ništa da bude nešto sad teatralno svečano. To je jedna stvarnost praznična koju mi treba da živimo kao hrišćani. I to je ono što kažu so svetu. To mi donosimo, tu vrstu odnosa koje svedočimo ljudima i uvodimo ih u to. Dakle, učimo ih u čemu je identitet, šta je ljubav, šta je odnos. To nas uči ikona. Zato ikona ima tu inverznu perspektivu. Zato nama svetitelj dolazi u susret. Da bismo mi naučili da treba da stanemo ispred i da ga posmatramo, i da imamo svest da i on nas posmatra. I da se u tom saogledanju, u tom prostoru, dešava tajna kroz koju nas Duh Sveti uvodi u jedinstvo. Dok, recimo, neke, mislim, druge, ove tradicione, drugačije posmatraju stvari. Zato su, recimo, crkve kod nas male. Mi nemamo ono katedrale i to upravo zbog toga da bi bila ta prisnost, intima, da bi, tako kako bih rekao, javna intima. Znači, kada uspemo u tu javnu intimu da uđemo, to je neka vrsta bogolikosti, da kažem. Kada smo mi svima, ono, sve. Kada nismo samo na ono voljenu osobu, pa smo mi nju volimo ili ona nas i mi smo kao, ne, nego... I to je u tom malom hramu moguće. I to je ono što kažu u ranom hrišćanstvu, taj simbol. Oni su tumačili simbol kao skup vernih oko čaše. I taj njihov skup je bila simbolična projava Carstva Nebeskog. E sad, to nije bilo nešto što je kao, što predstavlja, nego je bila sama stvarnost u tome. Znači, to se stvarno dešavalo ovde, ali u eskatonu. To je to iskustvo iz kog izlazi inverzna perspektiva, lik, oči krupne i te stvari. Fino baš. Rekli si mi malo pre da nije stvar da li vi nešto volite ili ne volite, kad smo pričali o vašem slikarstvu, nego da ste to vi, da vi to živite.
E sad, koliko je vama teško da održite kontinuitet? Koliko tu sigurno doživite i mnogo iskušenja i lomova i koliko je tu problem sa fokusom, da ostanete u tom stanju, u radovanja, susretu? Odlično pitanje, stvarno. Baš suštinsko pitanje za ovo vreme, mislim. Pa ja sam, kako da kažem, stalno sam crtao to kao dete i tako, i sa bratom, tim Ivanom, pokojnim, baš tako smo se povezivali kroz crtanje. Ja sam njega mnogo voleo, ja sam mnogo želeo da budem sa njim i on je bio pravi crtač. On je bio stvarno precizan i tako. Ja sam dosta lošiji bio, ali sam hteo da budem sa njim. I onda sam samo to radio. I ništa me drugo nije interesuje. Recimo, u školi sam bio super, dobio sam te nagrade, ne znam, recimo, imao sam, neko kuće sam napravio, kao vučjaka od gline, to sam dobio neku saveznu nagradu, u Jugoslaviji, mislim, kao nekom petom razredu. I samo sam to mogao da radim, sve ostalo me nije interesovalo, ali sam u tome nalazio neku, ne mogu da kažem utočište, nego kroz to sam mogao da se otvorim, kroz to sam mogao da komuniciram, kroz to sam mogao da se povežem s ljudima nekako, ne znam. Recimo, ja sam voleo razne stvari, hteo sam, recimo, u jednom trenutku sam hteo da studiram kao antropologiju, ne znam. Pa onda uzmem ono da čitam, pročitam 15 strana i ne mogu više. Znači, nisam mogao, jer mi dođe nešto da nacrtam. I onda odbacim ono. I sve tako. Šta god da krenem, dođe mi da nacrtam i odbacim. I onda sam odustao. Onda sam rekao, dobro, samo crtam. I to je to. Znači, ne mogu da kažem da ja sad to volim nešto, pa da sam ja... To je tako, ono, prosto... Mislim, nemam pojma, ono. Nisam imao izbor nikakav neki sad, da sam ja mogao da kažem, neću sad ovo. Ja kažem, neću više da slikam. Najbolje je kontemplirati. Znači, šetnica, malo kafa, knjiga neka, to je vrhunac. Ali, onda me opukne, onda moram da naslikam. I tako. I onda se stalno kao ostavljam slikarstvo i stalno se vraćam. Šta si me ovo, još si ti me nešto pitao važno u vezi... Pa kako održavate fokus i kako ta iskušenja se nosite sa njima i sa nekim možda i lomovima, jer sigurno da ih ima, treba Jest. sve to izneti. Iskušenja su... Znači, iskustvo ovo je vezano za molitvu. Znači, ti se prvo moliš, zapravo prvo ti dođe neka ideja, pa onda razmišljaš o toj ideji, zašto, kako, šta, otkud baš ta ideja. I to su lepi trenuci tog nadahnuća. Onda se moliš da se fokusiraš da bi mogao da kreneš da slikaš. E sad, tu postoji društvena mreža od kojih smo svi zavisni. I onda ti uđeš malo na internet ovo, i onda to razbija to stanje. Onda si ti šizofren. Znači, to je vrlo, vrlo opasan za umetnika društvene mreže. To je, ljudi neće da priznaju sebi. To je jako opasno, jer ono stvara podvojenost jednu. Ti imaš tu sliku na mreži i imaš ono što si ti. I ti u jednom trenutku poveruješ u tu sliku na mreži da si to ti i te sadržaje u tom trenutku kreneš da kontempliraš i da ih doživljavaš kao proizvod svoje kontemplacije. U tom trenutku, kada u to poveruješ, ti si izgubio mogućnost za realnu kontemplaciju. To je ravno smrti. Ti tada više ne možeš da uđeš u neke, da kažem, ozbiljnije dimenzije. Ti možeš da radiš, ali će slika biti... Znači, mi danas imamo, recimo, ove mlađe generacije. Ja sam 76. godište, ja sam
žive u to analogno vreme i to. Recimo, oni su savršeni tehničari. Fenomenalno, mnogo bolji nego i stariji. Ali oni ne mogu ništa novo da smisle. Oni nemaju taj kontakt kroz molitvu. Jer im je molitva vezana za ovo. Oni ovo doživljavaju kao i odatle i vade slike koje... To je vrlo, vrlo zeznuta situacija. Mislim, jedino da se izađe iz toga potpuno i ono, monaški, razumeš, i ja ne znam šta je drugo. Šta drugo može tu da... A htio sam ispitam sad, ne mogu setim gde sam to, ali sam već nekim razgovarao o tišini kao prostoru molitve. Koliko vam je značajna ta tišina i boravak u prirodi? I opet, mislim da sam imao ranije to pitanje, ne meni je značajno ono što je, čini mi se, Grigorije Palama ili ko je već rekao, šta je zapravo realan čovjek? Šta je po vama realan čovjek? Ali ajmo prvo ovoj tišinu. Tišina je značajna, znači, svaki dan treba da počne sa tišina. Znači, ujutru neko vreme kada se ustane, da se provede tako u nekom stanju, sat vremena, ja gledam kroz prozor, tu sednem i gledam, trudim se da nemam nikakve misli, da budem potpuno ono, da nemam nikakve želje, da nemam nikakve, i onda iz toga, kada uđem u to stanje, onda iz toga mogu da vidim šta je to što danas treba. Bez toga nema početka. U tom smislu je tišina jako važna. Kontakt s prirodom isto, mislim, u selu, imam taj atelje u selu, pomenuo sam ti. Tamo često boravim, idem, sedim u šumi, to mi je jako dobro, to sedenje u šumi. Isto kao neka kontemplacija, jako je potrebno, jako je potrebno, ali to, ona je potpuna kontra od svega ovoga što mi živimo. Znači, to je nešto što današnjem čoveku je gotovo nepoznato. Znači, mi sad kažemo tišina i mi smo kao, jasno nam je kao, kao tišina. Ali sadržaj te tišine se gubi. Jer u toj tišini ti ćeš svaki 5 minuta da nešto pogledaš, stići će ti poruka, nešto. Zapravo, sve je protiv toga, sve nas uvodi u taj neki novi svet, to neko ropstvo digitalno, u kom nema ikona. Tu nema ikona u tome, jer je ikona vezana za ovaj svet prirode, molitve, tišine, to, odatle ide iskustvo. Tako da, to je u stvari, živimo u vremenu ikonoborstva koje je možda veće nego ikad, jer je oružje sad ikonoborci imaju kako nikad nisu imali. Smo bombardovani sa tim slikama, to je neviđeno. E sad ti, od silnih tih slika da dođeš do ikone, mislim. Da, to ste jako lepo rekli. A sve su lepe, sve rade. Sve imaju neki kod kulturološki, nešto što ti je poznato. Znači... Da, poznato, ali nije tvoje. Da, ono suštinski, na kraju kraja, da. A realan čovjek? Realan čovjek. Pa recimo, eto to što kaže Grigorije Palama, si pomenuo, kaže Grigorije Palama, što kaže taj unutarnji čovjek, kog mi zovemo srce, kaže Grigorije Palama. Znači, taj isihastičko to iskustvo. Da, to sabranje uma u srce. Znači, ne spoznaja... umna ta spoznaja kroz gnoza, nego to sabranje tihe, te čovek koji ima tu tihu svetlost, to je čovek.
Baš divno. Da. E sad, i to je tajna ikone, jer je, kaže, tajna ikone, ona se, kako kaže, ikona se iznedri. Ona se, znači, ona se iznedri. I, a kaže, Bog je, kaže, duh i živi u grudima podvižnika. Znači, taj susret koji se tu stvara, stvara doživljaj, jednu atmosferu i mi kao ikonopisci, znači vizualni tipovi, možemo tu stvar da vizualizujemo i od tog sadržaja mi stvaramo ikonu. Znači, ne gledamo kao recimo na primjer ovu flašu kad bismo slikali, pa sad ja gledam tu flašu i nacrtam tu flašu i vidim, to je ta flaša. Ne slikamo to, nego slikamo taj susret uma i srca. Znači, to je praznik isto. I koliko ko uspe to da realizuje ovaj, taj oblik koji se... To je uvek oblik neki, taj doživljaj. E sad mi možemo... I ti sad vidiš, razmišljaš ko je to. Ti pitaš ko si ti. I on ti se javi, ti kažeš, a da, ovo je Sveti Nikola, na primjer. I ti onda naslikaš Svetog Nikolu tako kako si ga doživeo. I to je Sveti Nikola koji se tebi javio. To je to, to je ikona. A ne precrtavanje. Precrtavanje je spoljni taj put, to je forma. Ona nema taj sadržaj u sebi. Taj koji ima čovjek, to što kažeš. To je čovjek. Koliko lepa reč, evo sad, ono, nisam ni razmišljao ranije o njoj, iznedriti, ono, izneti nešto iz nedara. Baš, baš divna reč. To je naša tradicija. Mi odatle, znači, i um i srce. Znači, ne samo srce ili samo um, nego um u srcu. Mi smo vezani. Mi nismo kao zapadni čovjek. Zapadni čovjek je van. On je u nepreglednim prostranstvima. To je ona gotička katedrala koja je ogromna. Pa ili ona Michelangelova telesnost i ostalo. Da. I to je taj, ti kad vidiš onu tavanicu, ona se prostire tamo u neku dubinu, ona, to je, brate, pa ti odeš tamo negde, kao da si prešao s druge strane ogledala. Ti si potpuno izgubljen u tome. Nema tog susreta. Nego je um se, ona, otvori. I onda on ima ideje, ne znam, bude dobar romane, piše, pravi, znaš, ono, dobre filmove pravi, te neke stvari. Ali to nije to, to je nešto drugo. To je druga priroda svetlosti. E sad, volio bih popričamo, rekli ste da ste se igrali sa knjigama kad niste mogli da ih čitate, a kad ste mogli i kad možete sada ih čitate, koje su to knjige ili autori koji su dosta uticali na vas i kojima se iznova vraćate? Pa dosta, šta ja znam, ono... Sad u posljednjih nešto 2-3 nedelje ne čitam ništa, skroz sam ono rastrojen od Facebooka. Ono, rasturijan, ima se neka dopisivanja, ono... Ništa ne čitam, bukvalno. Ali... Dosta, recimo... Kad sam bio klinac, znaš, ono, 9 godina sam imao i imali smo veliku biblioteku, ćale, ono, kupovao, ono, na metar knjige, to. I imali smo Dostojevskog Zapis iz mrtvog doma. I ja sam kao uzeo da čitam tu knjigu i, i tu knjigu sam doživeo, mislim, kao dete, onako, znači, ja to ne razumem. Ali sam doživeo, razumeo sam knjigu. Ja sam nju doživeo kao nešto puno svetlosti. I shvatio sam u toj knjizi da je čoveku nemoguće oduzeti slobodu. Oni, iako su tamo u onom zatvoru i to, oni ipak nalaze neke varijante da... I ti vidiš da tu ima i neke radosti, i da ima nekog života i... Oni jesu tu, ali ipak se dešava nešto. I tu sam shvatio da je sloboda... Ta unutarnja stvar, da, slobodu, jesam ovo nešto... Ne, ništa, dobro. Da slobodu
Ove, i onda Ćale video kao šta čitam, kao nemoj to da čitaš, kao, tu je jedan Čikarade, on je radio u prosveti na knjižari, idi kod Čikarada, ove, uza se ti Karl Maja, znaš. I onda sam ja čitao Karl Maja, ove, znam, od Šetekin, ne znam, Vinetu i to, te stvari i tako. A, svašta sam čitao, nemam pojma, ove, dosta sam čitao kao mlađi američku književnost, bit tu poeziju i to. Jako volim pisca William Burroughs, on je taj bitnik. On je vrlo ovako mračna tematika, zavisnost od droga, svačega, levo, desno. Ali kroz to provejava neka nada, neka nevjerovatna radost i neka mogućnost iskupljenja. Jako vešt pisac, onako baš je tvrd, ali jako dobro prenese emociju, nevjerovatno. Znači ima na jednom mjestu tu jedna knjiga, čitao sam je nekoliko puta, na tom istom mjestu uvek isto doživi. Potpuno nevjerovatno kako on to uspeo da ovaj, to je stvarno, ovaj, volim svašta, ne znam, volim, dosta čitam stripove, stripove dosta čitam, ima sjajnih stripova, volim tu antropologiju, volim ruske filozofe, Berđajeva, te stvari, ne znam, sad ništa ne pada na pamet. Jovan Damaskin, Istočnik znanja, to mi je isto knjiga, super. Sad sam uzeo jednu knjigu, da baš čitam misterije u... ovaj, antične misterije u, ovaj, u renesansi. Edvard Munch, super knjiga. Gde on govori da zapravo renesansa se ne vraća antičkim misterijama u onom prenosnom smislu, kao što su, recimo, filozofi, Platon i to imali odnos prema tome da se do te katarze dolazi kroz razgovor, znanje i tako dalje, nego da su baš bukvalno ona pravili njihovo iskustvo, baš ono na magiji, baš na magijskim, baš ono Paganija, najstrašnije. I onda navodi primere iz umetnosti, slike razne poznate, gde su stvari naslikani, mi sad ne znamo šta je to, određeni ritual. Neke devojke, nešto, znaš, a to su u stvari neki rituali. Yes. Tu knjigu trenutno čitam, baš je baš interesantna knjiga, dosta govori ovaj, o situaciji. Jer u renesansi je zapravo krenulo ovo što mi danas živimo. Renesansa je iznedrila atlantsku kulturu. Amerika i Evropa, ovaj, to je iz renesanse nastalo. I u tom smislu je ona, i to opet sad to pitanje šta je čovek, to što kažeš, čovek je neko ko je uspeo da preobrazi to iskustvo. Mi smo svi zadojeni na tome. Znaš, ono, nosimo leviske, Coca-Cola, filmovi i sve to, ali ovaj, ko je uspeo od toga da napravi neki sadržaj koji ima veze sa našim bićem ili koji je na neki način izašao iz toga, je čovek. No, deep. Da, to je isto. Ovaj. Jer ta kultura, ona je, mislim, ono, robovlasnička, oni prave ratove, oni ceo svet maltretiraju, mislim. Da. Ali što ste da vas pitam sad, da izvojimo možda neke vaše uzore ili ono što vi volite, da li u pitanju slikarstvo ili fresko slikarstvo, volio bi jedno i drugo, ono šta je vama blisko srcu? Da, dosta stvari, puno volim, mnogo stvari, raznih ono, epoha i tako dalje. Ovaj, volim, što se tiče fresko slikarstva, volim slikarstvo Manastir Kurbinovo i Manastir Nerezi. To su isti majstori.
To je Makedonija, taj komninski stil. To je stil onako dosta ekspresivno slikarstvo. Onako robustni likovi, ekspresivni portreti, maltene jaka psihologija koja je oslobođena od onog antičkog nasleđa. Znači, hrišćanska umetnost se nastavlja na antičku tradiciju. Čak u prvim vekovima, dok nije postojao to kao uspostavljen kanon, umetnost je bila klasično antička. Isto, ono, fajumski portreti, isto se slikalo ikone i te stvari. Ali tu se već u 9. veku već se formira neki kanon. I neki vrhunci toga su taj komninski stil, gde, kažem, je totalno očišćeno od svih. Može se reći da je to jedina hrišćanska umetnost koja je, jer i kasnije hrišćanska umetnost, recimo renesansa paleologa, tu se opet oživljavaju antički ideali, ulazi ideja humanizma u crkvu, znači vraća se opet proučavanje neoplatonizma i tako dalje. Onda to dovodi do tih nekih ideala, recimo to je slikarstvo iz Milutinove crkve, iz Dečana, Ohrida, taj renesansa paleologa, koja je nama ono kao najveličanstvenija, ali u stvari dekadentna. Jer iz nje renesansa nastaje. Jasne. A taj vrhunac je, kažem, to je meni taj renesansa paleologa i bukvalno taj nerezima anđel, u nerezima. Pogledaj tog anđela. Znači, anđel. Baš anđel. I ima vaskrsenje iz Kurbinova. To je energija, mislim, neverovatno. To su mi onda... ja tu renesansu i to je meni... Ima onaj film Žrtvoprinošenje, znaš. Ja sam baš nešto na Facebooku skoro pisao. To mi je palo na pamet, nešto. I u tom filmu ima scena, gledaju... monografiju sa Da Vinčijevim... slikama. I sad poklonjenje mudraca, znaš. I ono, neki starci, neke face, ona slika tamno, brown, jeziva slika, čovječ. Ono, beba, Hristos, baš ona. I kao, i ovaj glumac, kako je, kaže, odvratna slika, ova slika me od uvek plašila. Kao. I sad ovdje gleda kao, šta kao? Kao, stvarno, kao, stvarno odvratna, kao. Nisam kao uopšte kapirao, dok mi sad ti nisi rekao da je odvratna. Pa onda kao ikone gledaju, monografiju, kaže kakva lepota, kakva uzvišenost, jednostavnost, znači totalno drugo nešto. E, takav stav sam ja imao prema toj renesansi i tim stvarima. Nikad mi je to, video sam nešto to, nisam razumeo, sad razumeo, ali od uvek sam to video. I ono što mi je, to je... Što volim, to je od modernizma, znači ova savremena umetnost, od posle impresionista, gde se stvara taj otklon od akademizma i to je buržoazije i to, i stvara se neka umetnost koja se vraća tim nekim starim, znači opet se vraća, recimo, ekspresionisti, oni isto imaju inverznu perspektivu, ti neki ideali se opet ispituju i tako. Tako da ima tu baš puno umetnika, recimo Edvard Munch mi je fenomenalan umetnik. Biš on imao svetla dosta, ja? Ne. On je, pa imao dobre boje, on ima onu sliku Krik, zanimljivo za taj Krik. To je jako ikonična slika za tu njihovu tradiciju, taj Krik. On je taj Krik, u dnevniku njegovom piše, kaže, šetao je kraj reke i čuo je krik jedan, koji je se, kaže, protezao kroz celu vasionu, kroz ceo, ono, svemir. I shvatio je da je taj krik nešto što stvara harmoniju. I onda je on to naslikao. A mi sad to kapiramo kao da je to, ne znam, nešto psihološki. A u stvari on naslikao neki ideal, ono, koji verovatno, ja se ne razumem, u toj njihovoj tradiciji ima neko
dublje značaj. Ovaj, to je zanimljivo, ovaj, za tog Munka. A, ovaj, dosta, čak volim, recimo, jako volim slikarstvo u Americi, abstraktni ekspresionizam taj, koji je jako blizak ikoni. To su slike, totalno, recimo, velike slike, po 2-3 metra, koje su, na primjer, ona samo plava, pa ima samo jedan taj, jednu tu liniju, te minimalističke slike. Zašto? Što ta minimalistička umetnost, njena taj karakter je da ona, iako abstraktna forma, ona tebe uvlači u sebe. Znači imaš ono Kandinskog, Maljevića i to. Njihove slike, ti elementi, oni u prostor, oni kao da izlaze iz slike i ulaze u prostor. A ovo, kako se zove, taj minimalizam, on sabira energiju u sebe, on tebe kao uvlači. Mm-hmm. E što je isto, ikona isto to radi, ikona isto minimaliza, ona isto uvlači ceo prostor i na taj način ga preobražava. Mm. Tako da mi je to zanimljivo, ti neki elementi kroz savremenu umetnost, koje sam eto tu video, koje ja negde tako primenim, tako vidiš, imam te neke objekte koje sklapam sa ikonama, tako pravim kao neki dijalog sa tim stvarima, nalazim te neke, kako da kažem, tačke susreta ili čak pokušavam tim jezikom da taj jezik progovori jezikom ikone. To mi je u stvari izazov da taj jezik, jer hrišćanstvo ono ulazi u svet, ono nije od ovog sveta. Mi nemamo kulturu hrišćansku, hrišćanska kultura ne postoji, hrišćanska kultura je van sveta. Ona dolazi u kulturu i vrši intervenciju u njoj. I onda mi uzimamo to što zatičemo i preobražavamo. Znaš, mi smo uvek odbačeni. Ako nismo odbačeni, nešto nije u redu. Jer mi smo u nemoći, mi smo u neznanju, mi smo u nemogućnosti, mi ne znamo. Mi ono, dogodi se nešto. Nijotkuda. A moć, ono, Friedrich Nietzsche, volja za moć, Bog je mrtav, sve rekao. Znači, ti moćni tipovi, ti vladari, oni su... E, a sad mi u tom njihovom nađemo neku iskru, nešto, od čega mi napravimo sadržaj ikoničan i na taj način neki most napravimo da se i oni iskupe. Divno. Imamo jedno pitanje, koje sam postavio i par umetnika i to, jer imate neku želju, čežnju za nekom ikonom koju biste volili da iznedite, a da vam još nije pošlo za rukom? Hoću sad... Pa ne znam, sad imam planove neke, radio... Imam jednu sad... Sad bih radio kao ikonu, recimo neku mučenicu, radio bih Svetu Jagliku ovu, ne znam, znaš za Svetu Jagliku. Nju bih radio, a sad nju bih radio tako što je ona na kolenima, ona, u trenutku žrtvovanja. I naslikao bih je tako da je kao medaljon pored nje Hristos, a iznad bih je naslikao sa Hristom u grudima. Znači, taj, to mi je nešto sad, taj trenutak kada čovjek kroz to žrtvovanje postaje Hristolik. To tu ikonu bih voleo da naslikam i voleo bih da ovaj ciklus sa Jasenovcom i Endehazijom, da to uspem da uradim. I onda planirao bih sa tim da napravim kao jednu grafičku novelu, znaš. Da budu neke priče i vezane za događaj, da to štampam i tako da to delim. Da to uđe u malo ovako u narod, kao misionarski taj. To bih volio, znači da taj ciklus završi. Teo sam, izvini, prekidam, ali nastavi, samo tu upadam. Vidio sam da gore pomažete oko zidanje ove... Ispostice u ovo. Jeste, pa tu bih nešto da učestvujem,
ako bude trebalo nešto da se oslika i tako, znači ja bih to potpuno besplatno uradio. Preneću od Silarionu i bit će lepo. Eto da zna, znači da imate od mene, znači šta god hoće. Znači nije bitno, neki ono 100 kvadrata. Znači, uopšte nije... Pa eto, ja ću vas pozvati sledeći put, mi na jesen imamo opet akciju. Mm-hmm. Pa bi bilo lepo da makar jednom izađete sa nama. Jer to, ne znam da ste gledali poslednji onaj snimak, to je... To Mihalkov je morao da smišlja neke scene za Varljivo sunce. Mm. Ja sam to doživeo. Znači, ta scena da dete u šoljici plastičnoj nosi ovoliko peska da iznese i ono... E, čoveč. 10 bebica koje iznose gore, 2 trudnice koje izlaze do gore, koje su već podmakle trudnoćama, da iznesu jednu ciglu simboličnu. Scena ta krštenja gore na vrhu. To znam. Gde je 400 ljudi na krštenju, svi su nepozvani, a svi su dobrodošli. Da. E, to je lepota, tako da ću vas to obavestiti, a ocu Ilarionu ću prenesti. Znači šta god bude on, šta treba, ja ću da uradim. Šta vam kažem, treba to, ja ću da uradim to. Znači, nikakva lova, ništa, potpuno ovako, znači, drugarski, ono. Ali prvo da odim, prvo svidelo, da se desi susret. Da, naravno, jer mi se svidelo taj entuzijazam. Znači, ja sam uvek za bezrazložne stvari. Znači, da mi sada radimo nešto bez razloga. Zašto sad mi moramo tu da pravimo neku kombinaciju, da nešto, ti si ovde, pa ću biti dobar, pa da li ovo, da li... Ne, brate, ajde uradimo to. Just. Uradimo zbog tog rada da uradimo, zbog tog procesa, zbog toga da smo u tome. A šta sad, ne volim to, ne volim to, to je baš kod nas muškaraca, baš često da uvek, i kad sedneš nekim na kafu, on gleda šta bismo mogli sad nešto da... Da, neki interes ili nešto. To mi je ona... Pa to je baš drugar i prijatelj Boško Ćirković Škabo. Da. Stalno govori da nas ne vezuje interes, nego interesovanje. Da. Tako je. Hteo sad sledeće vas pitam, da se opet i vratimo malo, nekako, evo sad smo pričali opet o samoj i molitvi i o svemu, koliko je teško držati kontinuitet i slikanje i svega, koliko vam je teško da ne odustanete od molitve? Ja mnogo volim liturgiju, znaš. Mm-hmm. I ja idem stalno na liturgiju. Imamo ovde crkvu u kojoj se služi svaki dan liturgija na periferiji. Mm-hmm. I imamo baš lepu tu zajednicu. Imaš 20-30 ljudi koji stalno dolaze. Dolaze 4-5 puta sedmično. I svi se znamo tu. To su ljudi stvarno molitveni, ozbiljni ljudi. I onda kad si sa njima, onda to ide. Znaš, kako da kažem, u tome sam, mislim, samim tim, ja ne znam, svaki dan gledam 10 sati ikonu, mislim, ono, hteo, ne hteo. U tome sam, ono, prosto, to je negde moj život. Ali, molitva, znači, sad molitva i ona molitva pre 15 godina, znači, to je velika razlika. Znači, ja sad umem da prepoznam stanje, umem da prepoznam tok, kad treba da se stane, ne treba se uvek moliti i tako dalje. Znači, razumem te procese kroz koje čovek prolazi. To ranije nisam. Ranije sam ono kao ludak vrtel. Da ste imali neke ljude, duhovnike koji su vam pomogli isto da shvatite te procese? Pa, recimo, eto, s tim ocem Benediktom sam na Ostrogu imao taj, kako da kažem... To je sad što je na Mihovskoj prelazi. Jeste, s njim sam imao ovako to. Onda sam u Studenicu sam dosta išao, tamo je bio otac Tihon, otac Timotej. Stvarno, jako čovjek izuzetno visoke duhovnosti i poseban. Mislim, glupo je sad ovo što pričam. Ono, ali stvarno je jedan poseban čovjek. Pa eto, na Ostrogu sam puno. Ja svaki godin odem na Ostrog, budem po 2-3 nedelje preko leta, tako malo nešto. Tu sam upoznao razne starce. Tu sam upoznao jednog starca
oca Epifanija. Ja mislim da ono, starac Porfirije, Pajsije, da to tako izgleda. Znači, da je kako to... izgledaju susreta sa takvim čovjekom? Mi smo bili, tu su bila iskušenja u manastiru, kad smo se nas dvojica sreli, to je bio haos čovječe u manastiru. Ono, znači, to... divno je bilo. On je slikar, inače, isto. On je ono, predratni Beograđanin koji je 45. godine morao da napusti Jugoslaviju. I on je otišao u inostranstvo i tamo je krenuo da se bavi oslikavanjem katoličkih crkava. I kroz to je ušao u hrišćanstvo, na Svetu Goru, monah na Svetoj Gori. I u nekoj starosti je došao u manastir Ostrog. Ja sam njega tu upoznao i to su... To je poezija, čovječ, taj ti razgovori, to je poetično, mislim. On meni kaže, gledam i radove, znaš, ova plava, to nek ti bude Hristos, i tako me, blagoslovnik. To nek ti bude. I ja sad, ne znam što mi on rekao. Posle nekih godinu dana, ja nešto plava, vidim neka atmosfera plava se stvorila, nešto meni sve plavo. I to plavo me poveže sa detinjstvom, vidim da sad neke stvari se tu pojavljuju koje sam voleo kad sam bio dete. Rekao, vidi čovjek šta mi rekao. To je bio taj susret, fenomenalan. Dosta tih monaha sam baš na Ostrogu upoznao, raznih ljudi. A kad kažete ovo iskušenja i haos, na šta mislite? Pa kad smo nas dvojica krenuli da razgovaramo kod njega u keliji, sad bio je tu jedan tip koji njega kao služi, pošto je on star čovek. I taj tip je to radio za pare. I onda on je mislio da ću sad ja njemu starca da preuzim. I onda me istero, znaš, iz sobe. I onda je starac izašao sa mnom. I nas dvojica smo nastavili razgovor na polju, a padala je kiša. I mi smo stajali tu, pričali i padala je kiša. On nije hteo da, on je hteo sa mnom da završi razgovor. To je divno. To je stvarno čudesno. Kaže, plava, nek ti bude Hristos. I ono, blagoslovi me kao odmah. Rastanko kada plava, nek ti bude Hristos. Šta plava, Hristos? I posle nešto sam radio, ono se otvori neka atmosfera, plava, neka gama, nešto. A ja sam plavu boju kao dete, voleo sam da nosim neke plave košulje. I to onda se setim toga svega, znaš. Rekao, vidi ovo, otvorio mi svet. Ono. Baš divno. Divno, da. Fino. Imam ova svoja 4 standardna pitanja. Pričali smo dosta o slobodi, ali eto, volio bi da zaokružimo možda sa tim, da kažemo možda ko je po vama slobodan čovjek i da li poznajete slobodne ljude. Sloboda bi bila, recimo, ne recimo, nego sloboda bi bila kad bi govorili svojim jezikom. Znači, kad bi u umetnosti otkrio svoj jezik, i njim govorio, znači njim stvarao. To bi bila sloboda. Ali, da postoji svest o ograničenjima. Znači da ne mislimo da smo ono... Nego da smo svesni svojih ograničenja. I da unutar tih svojih ograničenja realizujemo taj svoj sadržaj kroz autentičan jezik. Znači kroz taj... Znaš, da je to stvarno moj glas. Da je to je sloboda za mene. Ne znam da li... Je fino. Da. Poznajete ili ste poznavali ljudi koji su dostigli taj ideal? Pa, mislim da ima dosta ljudi, ona koji rade na sebi. Koji rade na sebi, mislim da ima puno ljudi slobodnih. Da. Drugo moje pitanje se tiče prava i pravde. Kako vidite te termine? Pravo i pravda. Pa, pravda, ona postoji, ona, u umetnosti samo. Jer,
kako si iskren, kako si otvoren, kako si čestit, kako si pošten prema tome što radiš, tako će biti. Znači, pravda je, uvek je pravda. Znači, uvek na kraju nema laži, nema prevar. Sve se vidi. To je pravda. A neko pravo, pravo, to je... Mislim, pravo je nešto što se nameće. Znači, nama su prava ukinuta. Mi nemamo nikakva prava. Mi smo proterani, mi smo poniženi, mi smo ono, topovska hrana, mislim. Pravo to izmišljotina, mislim. Kako odgovara sistemu. Jeste, tako će i prilagoditi. Treće moje pitanje se tiče herojstva ili junaštva. Šta za vas znači ovaj, i ko su po vama heroji današnjice? Pa, herojstvo bi upravo bilo ovo govoriti svojim jezikom. Znači, otkriti svoj jezik i realizovati. Znači, to bi bilo herojstvo. Mislim, to je veliki rad doći do toga, gotovo nemoguće, ali to bi bilo herojstvo. A junaštvo bi bilo da, znači, put je uzak, nema širokog puta, put je uzak, ali put je uvek tamo gde su najveći strahovi. To je pravi put, gde si ti uvek u onome što te najviše plaši, gde si ti suočavaš iz straha u strah. To je junaštvo. Divno. Da. Divno, baš lepo rečeno. I poslednje moje pitanje se tiče sreće ili radosti. Šta za vas to znači? Da, radost, recimo, ima ta ikona Presvete Bogorodice na Golgoti. Gde ona, znači, taj njen lik koji je pod krstom tužan, očajan, ali ona ipak zna, ona je ipak uverena kao majka kroz intuiciju i veruje, Gospodin njoj rekao da će vaskrsnuti, ona veruje sinu. Ona njega poznaje i ona zna da on govori istinu, ona zna da je on istina, iako on još nije vaskrsao i one su bile na grobu, pa nisu znale gde je on sad, da li je stvarno vaskrsao, ali ona ipak osjećala unutra. I ona je unutra imala tu tihu svetlost, tu umno-srdačnu spoznaju. To je radost. Iako je tuga. Zašto je tuga? Zato što živimo u očajnom svetu. I normalno je da smo tužni. Normalno je da smo tužni kad gledaš šta se dešava, a znaš da to postoji. I da ljudi to neće. I normalno je da si tužan. A ipak i unutra i ti moraš to da kriješ. Jer će te... raščerupati. To bi bila radost. A sreća je, to je neka, da kažem, ideološka neka konstrukcija, kako bih rekao, nešto s polja, znači, što ti se nameće. I sreća je uvek agresivna. Ona uvek želi da se pokaže. Ona je vulgarna. Ona je, ono, proizvod civilizacije. Danas je ovo sreća, sutra je ona sreća. Ona zapravo ne postoji. Ona nije ontološki utemeljena. Ovo je, možda, mislim, ne možda, nego sigurno najlepši opis sreće, jer to zapravo i jeste. Da. Da je agresivna i da ne, u principu nema ni meru ona. Jer nema meru prema tom nekom drugom čovjeku. Ona uvek tebi hoće sad kako, da objasni, jer njel su rekli na televiziji, da ti ona mora bude srećna. Mislim, to je, meni baš sreća, kaže, meni je sreća vulgarna, ja to, Mislim, i Hristos, on se, ti vidiš, Hristos se nigde ne smeje. On nigde ne vidiš zub, on se možda smeška,
ali ti nigde ne vidiš zube njegove. Znači, i to nam isto govori, on nam pokazuje, što kaže, ugledajte se na Hrista. Yes. On nam pokazuje gde je taj, to gde mi treba da idemo, u šta treba da gledamo. I to ikona, znači ikona svedoči Hrista, ona je, kako kažu oci Sedmog Vaseljanskog sabora, mi se ne klanjamo materiji i veštini majstora i tako dalje, nego se klanjamo izobraženoj ličnosti koja je u zajednici sa prvolikom Hristom. I samo odavanje poštovanja toj ličnosti je odavanje poštovanja prvoliku Hristu. I to je, znači, ono u što smo mi zagledani. I upravo zbog toga, zbog te zagledanosti u taj lik, u tu inverziju, je ono što je sačuvalo predanjsku istinu u istočnoj crkvi. Bez ikone crkva ne postoji. Mislim, to je... Miljeljko, hvala na ovom molitvenom satu. Ja vam želim snage da izdržite sve što vam teško padne na nedra i da iznedite sve što će drugima skinuti težinu sa njihovih nedara. Amin.